zbog maloletnica na Omegleu. Znači, naletele su maloletnice i kako se zove, i zato sam dobio strajk. Pa rekli su mi, i rekli su mi, izvinite gospodine, jel treba da vam popušimo kurac zato što smo vas jebali? Ja sam rekao, ba, nemoj zovem seksija da padne, ja reket ovako. Kako da ugasim memberships?